Dobro večer, dobar dan, dobro jutro, to jest zavisi u kojem terminu gledate, da nas gledate u originalnoj premijeri, da nas gledate na reprizi, da ste na tavanu, kod komšije, komšnice, ne osuđujemo. Ali u svakom slučaju dobrodošli na još jednu Tekken sesiju koju mi imamo ovdje, tako što igramo ranked partije sa raznim karakterima. Prošli put je bilo, jel te, King, bacali smo ljude, danas idemo na vijački. Walking Dead, on nije spavao, ja nešto malo, tako da smo oboje Walking Dead. Znači, bukvalno. Negan, serija, glavni zlikovac. Tako je, jako potreban karakter u Tekkenu je Negan. Ja, kad sam krenuo da igram Tekken tamo, 98. Ja sam uvijek želio da imam tako nekog karaktera poput Nigana u Tekkenu. To je bila životna želja, ne možeš da veruješ. Znači ovaj... Dobro, šta je sada glavna stvar kod Nigana? Šta misliš da recimo novi ljudi koji igraju Tekken dobiju benefit? Od čega je dobar Nigan? Pa, solidne fundamentalne poteze ima. S Nigan igrate baš solidan mikro Tekken, imate pojedinačno dobre poteze, dobre counter hit poteze, neke low poteze, dobar stance, ovo je strašan pritisak. Imate, on je, da kažemo, dosta, možete igrati malo i riskantnije s njim, možete čak da se gamblete, ovaj potez ovdje, na primjer, Walker Maker se zove, znači ako vas neko napadne i vi udarite u isto vrijeme, prolazite kroz njega i launchate ga, tako da vam dozvoljava, čak i ovaj potez, dozvoljava malo da igrate kvarnije, malo rizičnije ako hoćete, da kažemo. Ako pročitate protivnika... Kad znate da će dobro odigrati. Apsolutno, damage je dobar, pokovi su dobri, tako da, solidan karakter, dobar jab reach, vidite koliko zakorači sa svakom kockom. Tako da ako volite da igrate minimalistički, solidan Tekken on je jako dobar. Neki potezi su prosto neverovatni. Još uopće za početnike. Apsolutno, moja preporuka je, mislim, ne znamo sad da li će on biti u drugom Tekkenu, to ćemo već vidjeti, nisam siguran, ali ako bude u drugom Tekkenu, definitivno, ja mislim da ako bi on bio u drugom Tekkenu, oni bi te poteze, tu paletu poteza, kako se gamerski zove, dali nekom drugom karakteru. Definitivno, da. I da kažemo, po mojom mišljenju, ovaj karakter je, da kažemo, eksperimentisanje sa Soul Calibur serijom. Da. Što je zanimljivo, Yoshimitsu recimo ima isto oružje, također Konimitsu ima oružje, koji nije ima oružje, što je jako... Noctis, ali to je Final Fantasy da, za ono koji vole. Tako da, to su ti karakteri koji imaju neko oružje sa sobom, da kažem. Ne baš na ruke i noge, nego baš imaju nešto što ide kao... Pošto ova Lucille palica prati Negan u seriji. Da, prati, da to je po njegovoj pokojnoj ženi. One, nije to spoiler, to svi znaju, Negan nekad će... Malo došli, izbacili su nedavno, nisam ja gledao, su izbacili malo i njegovu ženu, koja inače glumi u pravom životu njegovu ženu, glumi njegovu ženu i u seriji. Da. Jer glumac se zove Jeffrey Dean Morgan, jedan od jako boljih, jako gringy onako glumaca, koji je gledao Supernatural seriju, tamo glumi Čaleta od ono dvojice. Watchmen, tamo glumi onog što se smeje, onog koga bace s terasa, znači jako, jako dobar glumac. Kako mora, muški. Jako, jako dobar karakter za početnike i ono... Ja mislim da ga ljudi generalno ne koriste zato što je nekako outlandish je. Ne podsjeća baš na klasičnog Tekken karaktera. A ima sve što ima klasičan Tekken karakter. Ima dobar uppercut, ima dobar mid, ima dobar low, ima counter hit opcije. Ali to je. Zaista dobar za... Ono, uzmite da igrate kako se zove dok još ne dođe. Pitanje da će ostati ove ljude i... Ne, čisto ne. Zašto će? U stvari, zavisi koliko su licencu kupili. Ako su licencu kupili na 7 godina, ne vidim razloga zašto ga ne bi držali tamo. Aj, resetuj, molim. Moramo resetovati, nemamo protivnika. Čekaj, nekako leti. Generalno, probat ćemo sa Negan danas kako to ide. Ti ti je moj igrao veoma dosta sa Negan. Igram ja i sad veoma dobro. Izvini, molim te. Dobar je Negan, nema. Meni se on sviđa zato što ne treba... Ne znam kako da objasnim, ne morate mnogo da razmišljate o njegovim potezima kad igrate sa njim. I onda sve što igrate prebacujete na protivnika. Mnogo više gledate protivnika nego svog. Ja bar tako gledam. To je meni zašto je kako se zove. Uzmi mi uključi Rage Drive pa probaj jedno. Rage Drive. To, top ovo nazvat. Da. Znači on ima isto fazno što mi sviđa kod njegovog Rage Drive-a. Njegov Rage Drive vam daje bukvalno tri različita propertije. Može da baci protivnika iza, combo, može da ga zakuca na zemlju da ga išutirate i može da ga udari i da dobije wall bounce. Nijedan karakter u Tekkenu nema u sred combo wall bounce. Da, mislim. Ne računamo gisa, sve ono se računa kao potez za potez prema što te udari, ali on je baš u sklopu combo ima wall bounce. Tako da... Jako specifičan.
Ja bih iskreno volio da je originalni Tekken karakter. I zaista ja mislim da bi čak i s ovom palicom neki ulični Street Fighter lik, ono, navijač neki, kako se zove, došao je da. Simpatičan karakter, nema šta. Jako je zanimljiv, svojstven, ima čak jedan od naših omiljenih poteza ovaj nož. Tako da nije uopće nije loše, i ako imate mala kjeta možete da izgledite. Pa šut do nogi. Da. Te mogućnosti završiti tako, dođe. Jednu stvar koju ja samo moram da se izvidim gledalcima koji gledaju Nigar, on zna malo da suje s vremena na vreme, baš i sam. Baš to je karakter koga su odradi da bude onako malo edgy u ovoj igri koja je... Reći jeste edgy, on je tu 70 plus damage, isto oko. Strašno. Baš dobar kom. To se radi sad. Ili samo up forward kolima pa sve ostalo. Da. Da, tako da. Pa sve ostalo. Znači koliko damage dao, to je strašno. Strašno. Baš strašno. Minus 11, naravno možeš tuđu stance. Da, da. Pa možeš i stance da ga matiš. Da. I onda kad dobiješ counter kick možeš ovo. Dobar karakter, taj potez koji su mu dali sada su nedavno dali da bi nadoknadili to što imate ogromne plus frame-ove koje trebate iskoristiti. On zaista ima neke plus 4, plus 5, strašno. Ali... Restuj bre, kako nemamo protivnike? Neće sad kad uzmemo mi čovjeka s palicom, neće protivnik da dođe. Pusti me, neće. Sam neopči. Neće. Tako da Nigen, ajde vidimo što se dešava. Sad ćemo. Mora dođe nekom, a to je fešta. Će da dođe. Ali da, Nigan je malo tamo 8-9, koja je već sezona, više ni ne znam, ta sezona ima 13, je, moramo reći da je malo revitalizovao cijelo, kako se zove, Walking Dead. On je general negativac u Walking Deadu koji je jako harizmatičan i koji je... Dalje živi. Mislim, ja pričam sad za ljude otprilike koji, ako su došli do Negana, da ne spomenemo dalje, ali da. On je jako, još ga Jeffrey Dean Morgan glumi jako dobro, tako da zaista je karakter, uboli su i u stripu, uboli su i u seriji. Mi strip? Da, ne po stripu. Zbog Kineti u suštini, zbog popularnosti stripa nastala serija. Stvarno? Da. Dobre Walking Dead, treba čitaš. Ozbiljno dobar. Baš je zabavno je da ga čitaš, jako je dobro odrađen. Znači nije, ne čitam ja baš sve stripove, imam određene, da kažemo, i pisce koje volim u stripu, imam određene, da kažemo, franšize koje pratim stripova. Walking Dead je zaista dobar. Kratak je, pitak je, nije mnogo napora, možda ga čitaš dok si u autobusu, ne zahtjeva ti ogromnu pažnju, zaista je onako tensije, znaš, tako da jako je dobar. Sad ćemo, vidimo sa kolegama iz montaže da nam donesu ovaj neki meč. Neki meč, kolege iz montaže. Dobro. Ja mislim da je ovo jako zanimljiv karakter, ovaj kada ide neki ultra safe i super. Baš možda bude ultra solid. Da, tako je. Mini Tekken. Jako dobar. Zaista, sve udara, sve pogađa, ali kažem, opet, ima razloga zašto ne osvaja turnire. Šta ti mi zašto ne osvaja turnire? Po tvojem nekom mišljenju. Ali sad ozbiljno te pitam. Zato što nije uzao njega na turniru. Ali generalno, mislim da ne osvaja turnire zato što na turniru je to baš ultra safe. To je mnogo umitačniji karakteri sa bržim counter hitovima. Recimo ovo da je safe, onda bi više ljudi igrali na turniru simulu tih brzi. Da, to nije. A minus 11 je sam. Pa da. Znaš, ima jab punch od Mishime, letiš vortex ovo ono. Mislim da prvo nema baš neki magic for brzi counter hitovi nisu njegova prednost. A ima ogromne frame-ove, što je mnogo čudno. 14 frame ima ono guranje, da, ali mislim, što nije loše. Nije launch, tako da, ljudi gledaju da što buđe, što brže, što sigurnije, a on to baš nema. Tako da morate igrati jako strpljivo sa njim. Kad igrate već strpljivo sa njim, morate igrati strpljivo i s drugim karakterima koje imate. Dobre. I zato mislim da ljudi ne biraju njega zato što na tom miru nekako baš morate da izblokirate s njim i da kaznite nekoga. Jako je teško da baš nešto ukradete nekome. Neko moje vidjenje stvari. Da baš ukradete, teško je ukrasti. Znači, recimo malo pre, prošli put, kad smo bili sa Kingom, mi smo radili jedan veoma kratak potez koji je mnogo promenio tokove partije. Da. On je bio safe. I
rezultirano je sa velikim damage-om skoro pola Helga itd. Da, kod Nigena je to ovo, ali to je minus, nekada se neka kazna za to. Plus je 16 frame. 16 frame skoro. Nije to brzo. Da, uopšte nije to brzo. Da. Tako da, razumete zašto to baš nije... Ček, pazim, možda su ga i promenili u novom patchu, ne znam. Mislim, u onom prethodnom patchu, ja nisam... Ništa. Tako da, to je prilike. Dajte na moment, sad ćemo vidjeti da možda resetujemo igru, ostanite s nama. I evo, vraćamo se, kako se zove, čekali smo malo više između mečeva, tako da našli smo protivnika koji je odmah pobegao. Neće ljudi da igraju kad imamo Nigana, zato što to što on čini ljudi je... Što volim, taj unblockable. Dan kad sam saznao mi je rešio mnogo partija, baš mnogo. Nikada nisam recimo mogao da uradim onaj drugi kad neko ostane da leži. To nikad nisam nešto ni vežbao. A to je samo iz određenih launcher. Ne može iz svakog launcher. A to. Ali da, ali... Ne možeš tako, mora da... E, tako, tako. Treba ti jedan udarac, to i onda možeš. Jer ako na četiri ga baci daleko previše tebe. Znači, nemam pojem up forward X i onda, eto. I onda ga lepo šutne. To ga lepo šutne. Ali treba ti jedan između potez. Znači, tipa launcher, koleno, pa to i onda... Čekaj, sad ćemo evo. Ali namješ se da ustaje nazad. Nemaj, nije ni bitno, ali evo, i sad. Da, da, da. Da, to je to. Sam da leži, to bi... To je, onda bi pokupi ga i to je super. Što mi volimo i mi to hoćemo. Jer šta ostaje, ako on ostane da leži, ovoga kupi, onda imate kombo odavde. A, na primjer, ako se odluči i LT da ustane brzo, onda imate unblockable. Ping, to boli, traje mnogo dugo, pol splat kod zida. Dobro. Onda ide odmah... Ne, ostaješ ti u stencu, da, ostaješ u stencu, ne izlaziš iz stencu. Šutni i omrajiš u kusu. Da. E, tako je. To, pa da, pošto si dalje u stencu. A što ne znam, čak i ako promašiš onda kusto, onda pritisni X. Naprimjer, promašiš ga sa krug, hipotetički, on sad roluje. I ako pritisne nešto, pritisni, gurne i vrati ga nazad. Ili ga samo gurne od sebe. I opet ostaješ u stencu. Znaš, nikad ne izlaziš iz stenca, to je što je super. Bilo koje njegove te nožne opcije, ostaješ u stencu. Što se meni sviđa. Ranije ovaj potes, gurne ti vratiš nazad i oma da me trougao, ili gurneš ga on se vrati unblockable bacanje. Dobro, sad ćemo da vidimo kad nekom vrati šta je ne činiti. Šta ne činiti, ljudi neće da igraju protiv nas, boje se Nigana. Ne znam šta je ovo. Ajde, ajde. Kako ga gurne, kako je to dobro. Sveći se ranije dok je, ranije je bilo više plus, ali nisi mogao da ga udariš svoje. Instance, on je low, koliko je to plus? 4-5, ali ima čak i da je 3, uđeš u stance i opet, znaš. Ukus u kocka prekida sve njegove opcije koje god očara. I stance, ukus, ne možete prekine ništa. Jedna od pobednica ovog patcha, Josie. Šta ti misliš? Da, definitivno. Dobila je dosta dobre dodatke. Neki kažu da nije to tako strašno. Ja mislim da je dobar dodatak što je dobila. Nije uopšte loš. Nije uopšte loš, a? Pa dobro, vidjet ćemo. Ja isto znači generalno volim Joni. Dole krug ti je svidio sad kad na counter hitu kotiš se za nogu. Ma, super, super. Ja volim Josie. Uuu, svi smo u bajkerskim modelima, ovo je prava bajkerska tuča. Ovo sam bajkerski pobjeg. Bajkerski. Ne veze, ne veze. Uuu, znao je cold ide, haj. Nema veze, ne veze. Sve jako, sve brzo. Inače, Nigan udara kao voz, to vam da vam kažem. Uuu, ne može se tako pomerati. Pa ne, može, vidite, sve to plus. Sve to boli, sve... Kohad veoma lagano hoda ka protivniku. A, dobro. Dobro. To je nije trebalo, to nije te... A znao sam da čekaš, znao sam te da čekaš. Čekao sam je... Znao sam da čekaš. Da, to je Kohad profesionalac. A ja sam amater, ja radim odmah. Ja sam te operka. Ovo će da boli, ustajemo nazad. I 12. 12. Može tako, najzad. On ustaje. Dung! Jo, sreća. Opa! Ava. Boga mi, bajkerske uniforme jako brinjivo. Da, da, hoće. Kaže, uvek to uradi. Ovo je vampir sve upropadni. Vampir? Idemo, idemo. Kako se zove, idemo dalje. Da, da. Na veze, kao što vidite, Josie jako brza, jako lepa, jako fina. Fina devojčica.
koji inače ima dobre udarce, ona je pandan dva karaktera, to jest dva karaktera su napravili od jednog ovom Tekkenu, koji igrao ranije Tekkene, zna za Brusa. Bruce, ovaj, više nije stanata. Pretvoren je u dva karaktera, u Žozi i Fakumrama. Tako da, to je safe, nema što kažem, 10. Iako piše na forumima. No exception, tu si mrtav. Nije ti kazneno! Dobre. Dobro. Deloješ maksimum. Maksimum deloje. Sad će Magic 4. Naravno. Dobro. I mi konja za trku imamo. Bacanje, ubiše bacanje. Ubiše bacanje. Krvare noge. Promaše. Sad nisam ostao snet. Ja. Ajde, spogledaj. Kao. Ide. Samo oštro, samo agresivno s Niganom. Jeste, jeste, to je tačno. Išao si na kill, nisi... Bio je u momentu, da vam blokable, da li ne? Ma jako. Ma jako, neka. Vodimo, kako zove, dve partije, ustaće brzo, šutuću ga low. I ako, čak i da je šutem, on mi uredi low pair, ja sam i dalje živ, još imamo dve partije. Šta god, kako god. Da, nekaj prednost. Nekaj prednost. Nigan. Nigan nisi igrao nešto puno sa njim. Dobar, dobar karakter. Sitan, kratak, lep, fin, ima palicu. I priča tih. U stvari, u vašem slučaju, dragi gledaoci, ne priča tih. On kad god ga udari, on, nažalost, voli da opsuje i tako to. Žao mi je zbog vaših ušiju, pusti neku tehnu muziku ili šta god da slušate. Tako da. Ovo je samo s 10, kažem. Ne zanima ništa. Kako je lepo šutno cold. Već će neke čudne stvari će se događati kako vreme prolazi sa Niganom. Jedan low ovaj će biti jako prevaljeni. O, kako kažnjavanje. Savršeno, side step, nazad. Idemo na zid. Dum, sve to boli. Sve je to mnogo jako, ona uporno hoće taj wall standing potez, iako je to ne treba na counter hit. Kontam da se to vežba. Da, da. Dobar dan, dobar dan. Dobar dan, tele je čučen drugi high, Cold Tall Heart to zna. I to ono što vam pričam. Da. Dobro. Kako se skrepuju. Znao je Kohart, za nije high. To je to. Tele ona neki wall split. Ja idem Walker Maker, not cool, naravno, zato što ne boli uvo. Kako je sad pročitao? Ja ne baš boli uvo. Jo, sreća. Zna, zna. Stoj. Šustalo je. Ju. Nice. Žis. Bravo. Supres bi bio svakako da sam ustao, tako da dobra opcija. Ima je sreće kod zida, nisam vidio gdje je zid. Na. Bežao sam na. Jesi, ali je treki. To baš boli. Dobro. To je baš lepo, to boli, to je plus boga oca. Na 4-5, nikako preti palicom, dođi ovamo. Dobro, to je isto plus. Ali malo sreće sad. Ideš. Dobro, ve. Ima bolji kombo, odlična odbrana od bacanja od strane Koharta. Napravi Petrogo, branimo se, iš, dobra kazna, i nemoj da čučiš protiv Nigana. Ljudi, što god radite, nemojte čučati protiv Nigana, verujte mi. Da, nije to dobro. Backdash. Snake. Tracking, sve će nema naši kombose, ali sad je pročitao. Ozbiljna priča. To je dobro bilo zatvaranje. Ozbiljne batine. Gdje ćemo? Dragi moji, dragi moji, ovo će vam se događati kad igrate Tekken. To je jako popularno. Igrali ste, ako ste igrali League of Legends, znate, ako ste igrali Counter, znate, ljudi izlaze kad su ljuti, kad su besni i ostalo. To se događa. Nije mi djelovalo kod je namjerno. Paš, malo health-a, finalno da izgubiš, nije djelovalo kao da je namjerno. U svakom slučaju, igramo dalje. Mi smo davnih dana, bar kako se zove, ja sam imao dosta, sam se nervirao oko toga, priznajem. Kohart, ti si me lepo posavjetovao da ne treba se nerviraš. Jako ja igram igrice online godinama, ali prosto čovjek se iznervira. Date sve od sebe, mučite se, pročitate. Ne veze, wireless ili ne, pitanje je sad. Kako sve boli. Čekaj, ja sam igrao, sad si ti. Dodaj joystick.
Neću mislim nigadno, stvarno nikad nisam nešto igrao puno sa njim. Ne mogu nigdje ga svrstam, zato što ne znam da se ponaša kao ostalim karakterima još. A da, on ima, on ima dobre tulove, a i nema dobre tulove. Šta? Šta ću, čime ću ja da presečem brzo nekoga ko me napada? Imam neku defanzivnu opciju. Nemam bacanja, znaš. Imam stance, jedini način da baš supresujem lika sa stance-om i ovaj drugi je high, znači oba čučne. Nemam sad, znači nemam neki mid ulazak u stance, koji je dobar za mene. Nemam. Da, to je Zada, Negan ima gdje je dobar. Ja Negana tretiram kao tvog Paula. Dobar je za određene match-upove. Love, vidjeli ste već love, lovi na online. Ovako, postoji jedna da kažemo, stvar koja se događa na online-u. Svi love igrači uglavnom igraju, koriste taj, uglavnom svi love igrači vole da igraju wireless i svi love igrači koji igraju wireless rade one hell sweep-o i ostalo, ne možete ništa da blokirate. To je klasika. Ovako, kustomizacija. Jao, kako ga je kohar pročito, sad ovo će da boli. Znači, kao što primećujete, njega ne, hodamo do njega, we're... Ispraćemo ga lepo iz arene. Nožić, nožić. Hoće? Neće, neće. Pa pritiska i one ruke. Napred ruke, na zato. Neće, izdaće se. A svi pamu na taj potez. 14 frame-a guranje. Evo, launch. Ovo mi je jako čudan. Čudan. Sad će na meni sve što na tebi nije, na meni će sve da je krenje. O Bože, isto peće. Ajde, molim. Ide. Šep. Odmah dođe. Odmah dođe. Call harder request. Ja moram da poslušam. To je naš deal koji mi imamo ovdje. Morao sam da poslušam. Mislim izbora. A njima je promotion chance. Zato on igra ovako čudno. Mora da proba sve, ovdje je supreso, on malo seče, to vam je kad igrate na wirelessu, nažalost. Jao, ovo će da boli. Ovo možda ima sreće, imao je sreće sad. Sreće. Imao sam malo baš teško. Daće red low, neće. Supreso. Držim nazad, držim nazad. Nisam prišao nebos, nisam pritisao ništa. Hoće da boli. Ovo je zapravo kao da mu živim dalje. Držim nazad svoje vreme. Ovo je back for the... Što nekako nisi čuo ništa, nisam pritisnuo. To se nekad događa, ne veze, igram online. Ne nerviramo se. Tako je, ne možete to raditi. To što vidite, protik se ponašak čudno. Ali njima nije lako, igramo cold i ja. Dobro. Idemo, krećemo si dalje. Napred petrogo strane koharta, napred. Ruki od strane našeg mlađenog Bruce Lee-a, koji izgleda kao da se nije brio od prošle godine. Lično idemo, imate lepe brčiće, on će ga pritiska. Stance low! A bre, ako po nozi. Šta? Pa je rekao zatvore. To zatvore je to? To? Pa mislim, možda skoči. Ne, mislim na down jab u trafi. Pa udaro biti na counter hit, znaš, ti si u stance-u, ne možda blokiraš. Tako da ako biš od dole trofi. U onaj low. Da, ali nije za tvane, možda skoči između. Da, nije, Ne brinu me skok, ne bitim te za skok. Brinite za down jab između tada. I možemo još. Koliko plus, 5. Pa će vidimo, evo. Pali. Evo. Ding plus 7 i ovo je 21. To ti gaže. A kad znaš onda uradiš ovo i onda se sam izezna, znaš. Da. Dosta je žutan ovako. Ajde, vidimo ko će najedje. Hoće, ma svi dolaze sada. Kako si ga lepo ošinuo. Ja, uzeli smo u promotion chance, nije te ome igra s nama. I u zonu, a to je pametno zapravo. Kada izgubite recimo promotion chance, trebate da stanete. Zato što ćete onda zbog tolikog očekivanja, sem ako baš niste bojeri. Ali ako imate veliko očekivanje od nekoga boja, stanete, da malo razmislite pa da nastavite dalje. Nikako ne odmah. Dobro, to je mislim... Ti si čak i prošli put isto pričao tako da ne treba igrati sa rankom mnogo niskim. Da, i ako gubiš, treba staneš, rešafluješ se malo. Da. Jer Tekken za razliku tipa od League of Legends, da ste zakucani tipa 25-30 minuta u meču i ne možeš izaći. Tekken izgubiš partiju, spustiš joystick, refrešaš se, vratiš se nazad. Super. Tako je. Idemo opet u borbu. Miguel. Miguel. Šta ćemo sa Miguelom? Pa. Jako je bitna stvar kad ide rukama napravi 1-2, treći onaj hajde bežim na levo. Sve na levo, treći. Probaj. 1-2-3. Ja sam kveđ, ja volim da bijem. 1-2, pa... Dobran. To nije dobro. Jo, bravo.
Sve me pokupilo. Kabesa. Može. Kako je ostao? Kako je ostao, znači čovjek? Dobre. Čučio sam drugi. Pritiskaš nešto. Ja znam, pobedili smo. 1-0. Koji ti treba? Onaj, razmena. Čučno, čovjek, čučno, ali to ti ne treba u životu. Idemo, Walker Maker. Kao što sam rekao, imate priliku da... Unblockable-ma sve danas! Imate priliku da... Crunch Perry. Razlog zašto si i ti čuš, zato ti je jedan low, a onda je jedan mid, što je okej. Dobro sam da čekam. Jasno, dobran. I... Nema, ovo je dobar nečak za nas, zato. Uff, sad si ga grunuo! Dole, pricao dole. Jednom sam teo. Dobro, kabesa. Dobre, sve je okej. Jao! Jao! Ide. Secret weapon. Very nice. Very nice. Tako da... Secret weapon. Izvuči. Pa šta promašio, bre? Čisto baš. Čisto. A imate rage art. Ovo je jako dobar matchup za mene zato što je zapravo Negan jelom neki nastavak sa palicima. Da. Da. Manje dlaka, a više palica. Da, jako dobra priča. Pogotovo što ne može da kažem neke low poteze naše, ne može da kažem što nema taj prinos neki famozni kažnjavač. Tako da, tući ga po nogama sa Neganom... Je jako dobro. Sasvim. Da. Ja sam ga, boga mi, tu. To je fazno zato što nema, kada bi na primjer iz... Ne znam zašto, to je nešto što nikad nisam ukapirao tek na. Zašto nekim modern genic karakterima koji imaju stance, daj im, brate, daj im wall standing 4 u stance, nema veze. Probaj jedan patch, testiraj. Tipa, daj wall standing 4 Miguel u stance, pa probaj, vidi, znaš. Zato što, znaš, nemaju nikakav kažnjavač, bar im daj da wall standing ih uvuče u nešto. Ne možeš da im daš 13, 14, 15, ali daj im wall standing 4 u stance. To baš redko daju. Retko kad. A trebalo bi, ja mislim. Imaš stance, to ti je tvoje oruđe. Nijedan karakter koji ima stance, to nema. Nema wall standing u nešto. Da, nema stance. Ima u dijelu zapravo, wall standing 1. Ali to je opet sporije, to je koliko, 12, 13? Ne, 12. To je kraći malo. Lako, rukica. Rukica. Anna Williams! E, Anna treba, Anna! Ako u ovom patchu Anna je, boga mi da vam kažem... Jako, jako dobro. Noćna mora. Možda u nekom sljedećem snimanju ćemo igrati. E, da mogli bi nju, mogli bi nju. I nju i za Finu. Ja, malo. Dobra stvar kod Negana je zato što Negan ima jednu mnogo dobru opciju koja rešava ova... Jao, launcher! Jao! Dobro, imamo ona shuriken, mi imamo palicu, to je duel oružija. Sada palicu, jao! Kao što sam rekao, vidjet ćete neke čudne stvari sa Neganom. U, kakav mid, delay, ona je mislila low i ti... Middle, moram sam middle. Snake, šta će sa mnom uradi Anna Williams? Jao, nemoj to, nemoj to na početku. Ne, samo sveći to ako ću uleći u stance. Na početku nema trkanja, nikako. I jaj, horor ljudi, horor, ali Snake je to onda se izvuče. Dobro. Kaj uvek. A Negan, da li će Snake da se izvuče? I oće možda, možda oće. Jaj, jaj. Teže mene. Supres. Ti. Jaj, ovo će da bude. Dole, pritisao dole, pritisao dole. E, online. Online. Čuli ste me, rekao sam dole pre nego što izašao potez, al džabe. Šta da se radi? Pa ništa. Igramo dalje. Polako, polako. Polako, polako, ima vremena, ima vremena. Bože. Ali nije u frame-ovima za to. Ne, ovo je sa psihologiju. Aha. Ne znam ja psihologiju, ja sam studirao tucanje palicom, samo tučeš, dum, dum. Dobro. Kakav dobar, odlično, odlično, odlično. Dobran, kako ustaješ? Ustaješ loše. I mi palicu za trku imamo. Ti kad igraš, njih sve udara, brate. Ja kad probam nešto, ništa od toga nema. Ide side step upper, vjerovatno. Da.
Tako je. Što moraš da pritisneš ti nešto iz Jana. Beži od mene, ko je rešao sve tvoje probleme. Ide, ozbiljno. Sve boli Negan kad bije. Kad si ti prošao sa... Svi. Sve je bilo tebe. Kako maslo? Prošao pa vidi. Znaš, ovo je Ana, a sad onu sliku odradiš, ja kuvar kao bacam Negana, solim niz Negana. Kao soli? Ne, ovo je bilo strašno. Neće, vidite ljudi, neće dosta... Ta ima... Određeni karakter imaju takav. Ovo je bilo jako dobra ideja. Obično rade bolje i tog tenisa nekoga. Ne imam da rade ta dva neki low i high. Da mi dam. Samo low pa sweep, to je jako dobro. To nikad nisam vidio. Ukrašćemo neku epizoda. Krademo to nekako. Krademo, krademo. Pečemo. Stvarno nisam vidio nikad. A? Ne, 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 nismo to vidjeli. Ja još manji, on još više. Šalim se, naravno. Ali Negan, Negan. Neko je teško Negana nekako staviti u tu neku tier listu. Za neke određene match-upove je super, negde je jako loš. Posebno neki karakteri koji imaju dosta crush, koji imaju crush opcije je mnogo dobro. Baš, koji mogu da ga crushuju dosta. Sve je sporo, znaš. Meni se ne sviđaš low. Samo ovaj low ti optice. Samo taj. Kad si blizu. Murder of Crows je loš, traje 3 dana. To ti je onaj nazvan, onaj kad nagazi onako. Koliko je minus? Dolik, mislim minus 12. Ali taj potez ne koristiš, on nije kao, znaš, nije ti onaj jedan od onih lowa koji je čak u move listi, nego ti je kao onaj generički dole 4. Njegov je dobar onaj Murder of Crows, ja nikoga nisam udario. Jest, a znaš šta je fazon? Kad udariš nekoga na count plus 12, kao Leroy, ali ja nikad nikog nisam udario s tim lowom. Pravno, je. Znaš onaj kad te zgazi onako, koji 3 dana jahanja traje. Miguel. Miguel. Sad se naljutio. Mislim da Murder of Crows radi defanzivno. Neko nešto završi, pa onda ga viskaže. Ili na zidu. To je da, to da. Da. Ali ja, zašto na zidu kad... Pa zato što je ono možda bolje. Pa, ne znam, baš uđeš u stres. Manje sigurnije, rizično. Recim sad ulite Miguel, ono slonču zbog toga. Možda je bolje Murder of Crows. Pa, ja će vidim. Murder of Crows. Ajde, sad ćemo da vidimo što dešava. Inače, to je dobra stvar kod Tekkena što imate nazive poteza koje kao kad gledate neki anime, kad on kaže Kamea, tako mi imamo nazive poteza, tipa, ali mi smo je preimenovali neke. Da. Imamo neke svrake, štikle i tako to, kad čujete, kažemo štikla, to je to. Miguel ne igra s nama. Ne igra s nama, ne igra, shvatio je da smo mi ovaj danas potpuno ludi. Neće igrati nas nama 100%, 100%. Vidio je tamo tenesati, zna da se vadimo kad ima litno health. Misliš? Hoće. Misliš? Hoće, neće, hoće. Da li čupa kabel, a? Pošto imamo promotion chance. Dobra, napravite drugu gostanje Cole Harta, jedan mali supres za dobro jutro. Dobro. Sad malo vidi, konekcija ti je 4, da znaš, tako da... Jo, sam naletio! Evo te bati. Da pa čujete kad on kaže to. Counter key, dobra opcija, ostane Miguela. Čekaj, ček! Čekaj, bacanja prolaze. Kad bacite nekoga, kad neko ima samo jedno bacanje, tipa bacanje ruke kao što imamo, znači to je jedno bacanje, znači nemamo multi bacanja. Dobro, očekujte da će nekad... Očekujte da će nekad i protivnik pokušati da vas baci namjerno u nervozi i retaliation. Lete, lete, ozbiljno. A ja idem odmah ovo. Dobro. Uuu, Boga mi je ozbiljno strašno. Ajde, hoćeš, uhu, znam da hoćeš. To si mi gdje odmah drago. Ide, ovo je dobro, kažna. Idemo dole. Tako ustaješ, veoma loše. Odbranimo bacanje. Tang. Sad sam ja natrčao. Sada, reći, gledaj. Jeste. Tako da, ima, ali ima košulju to nema. I low pad is taking point. Zapravo, dobro je ovo krenulo. Sviđa mi se. Šta radi ovaj mučenik? Pa ne može se tako. Dobro, kreće se oba igrača, pokušaj tracking da nas zaustavi, iako nema potrebe, mi igramo trenutno samo 2D igru, jel to deluje? Hoćemo mi da sidestepujemo kad bude bilo potrebno, sada rizikuje malo ovdje kod zida. I kako smešno čuči. Za one koji ne znaju, Miguel, ako vam deluje da njegov stance, njegovo držanje ruku je uređeno, ne izgleda baš kao fighter, to je uređeno s namjerom, on je kao neki ulični brawler, kao, vidite, drži ruke u džepove kad se bije. Malo ukradena ideja od Yamazakija iz King of Fighters. Dobro. Ovo je igra sada ozbiljno. Da, uzove te polko je sitno, sitno. Sad je počeo da igra ozbiljno. Sad kad i mene prebije, Mene već prebije po kanu. Ali radit se s njegov pravda sada. Valje nešto naučio. Bruha. To je unblockable. Dobro. I ja sam učin. Jao! Grota. Dobro sad.
Dobra. To je uradio malo pre, znači ponavim se, da se roller na ovu stranu. Mora kaj nešto. Moramo kaj nešto, na vremenu. Bungee flow, mora kaj nešto. Stoji. Aaaa, ko radi to? Nije bio prednosti, ja brate. Nije bio prednosti ovdje. Rizikovo je sad, dragi moji gledalci, ja sam imao nešto zanimljivo za njega. Evo je za nas da igramo, igramo. Igramo. U, kako si se prošao kod njega potrebno? Dobro. Okej, razmjena ovaj udarca. Ding, dobar dan. Kako bližiš blok? Zabavljen je ovaj Miguel, igra mi se baš protiv njega. Retko kad i vidim Miguela, uf, napravim Petrovoga, uf, nazad ruke. Dobro. Od Jay Drive očekuje da tako nešto. Ajde, ostajemo još jednom s njima. Ajde, ajde. Miguel! Uzeli smo rank. Miguele! Španac. Dobro je što recimo imaju sličan stil borbe, s tim što Miguel ima jako bolje tokove. Mnogo. I bolji stance. Ima stvarno sve odatle. A oba imaju bacanje koje je okej. Rage Drive koje launchuje također. Uvijek pritisak imaju obojice. To jest istina, istina. Miguela su sad možda malo... Meni je bolje sa Miguelom. Meni je niga. Znaš što? Pa zašto ne moram da ulazim u stance da bi došao nekih jakih poteza? Šta? Napred ruke, ovaj veći range nego on, ovo, ovo. Znaš, ne moram u stance da uđem. Ali sam. Ali nije launcher. Šta? Zato je 1-2. Kako sam druga, kocka je... A misliš onaj njegov, onaj 16 ili 15? 16, ali hopkick mu je 15, dobro. Ne znam, ja mislim da je Niga... Što najbitnije ima hopkick. Da, Niga nema hopkick. To je bitno. To je jako loš, nemaš crashet. TBS Zen. Koji ima sliku od Virgila, to je jedan od mojih omiljenih Devil May Cry karaktera. Obožavam ga, ima Mike's team. Šta mi se stavio Devil May Cry? Šta svaki Devil May Cry može da radi ovako? Hell Sweep, napravim Petrogo, Hell Sweep, napravim Petrogo, Electric. Ali sam je on smanjen, tako da... Pa šta je smanjen? Pa, forward. I, super. I dalje ima Hell Sweep u kombo i dalje... Da, ali nema... Da čučnete sad, onako je malo lakše. Nije tako strašno da čučnete sad. Ajde, to je istina. To je istina. To je jako bitna stvar. Dobro. Da, da, ovo će da boli. Naš problem je ovdje što nije ovaj nama high crush ovaj potes. Ajde, beži. Opa. Nije pitno. Dobro. Tipično, znači ima sve kažnjeva. Sve kažnjeva sa 10, nema ništa jače. Uf, ali si rizikovao sad. Znači sve radi mid, ne radi ništa low. Sam sam sebe ubio, bukvalno sam mislio da će neki hell sweep. Ništa, igramo safe, igramo sigurno. To je to. Dole krug ti je high crash, da znaš. Nice. Nije, to je safe. Uuu, prelepo, prelepo. Ding, ding, guranje. Uuu, šut. Ne, idemo dalje. Krećemo se, Cole Hart se odlično kreće. Devil Jim pokušava nađe način da slaunče, promašuje Electric sada. Electric je tome kao, čujte, na televizoru, to je njihov premier S-launcher. Ali Devil Jim za sada ne radi hell sweepove, pitanje je samo kad će krenuti. Ne mogu oni dugo da izdrže da ne krenu da divljaju. Aha, odlično. Dobra, dobro kažnjavanje ostane Cole Hart. Gdje je sidestepovo sad svaka mu čast. 7 sekundi. Riziko ovo je sad mnogo. 5, to je to. Kako si ga lepo zatvorio, mislio je da će low. Cole Hart uradio mid. Evo dalje. Ja ne smijem da ubijem samog sebe. Sada jedno ako na meni neće da eksperimentiše. Nož, nemaš što obaviš od toga. Dobro. Šutimo ko glavi tebi. Sad je naša Electric da uradi. Čist. Dobro, nije strašno. I sad meni... Sad je strašno. A sam ti rekao da će meni da krene da radi na meni, moraju sve da probaju. Sve je krenula. Imam i ja to. Sad je meni uradio, kakav. Jer mislio sam da neće low, jet. A prvu partiju sam čučno kao manijak očekivajući low. To je to. Devil Jin je i dalje jak, šta god ljudi pričaju. Idemo dalje. Ništa nije desilo, kakav šut. Moj je mogo da side blokuje. Nazad throw go ti je tracking, ubi bože da znaš. Ako ti treba. Moram da ga zatvaram, voli tu da side stepuje i ostalo. To je možda kazni, možda je. To promašio, hej. Ne ze. Dobar dan, supres. Dobar dan. Nazad throw go. Nazad, okej. To je launch punch. Šut. Lights up! To
Klasika, ne važno. Svaki deo džinove može. Imamo tamo partiju, imamo za još dve partije. A, igramo, ne veze, kakve veze ima. Viš, meni, ja u prvu sam čučno ko manjak i ništa, i u drugoj tri za redom. Kako ti se namesti? Kako se namesti, bukvalno. Mada, čučati sad protiv Devil Gina, sad da bi Devil Gina, da bi vam nudio kad čučite, mora da uradi Wave Dash u Wild Standing 2 neki lunch. A to mali broj ljudi radi zapravo konstantno. Tako, tako da, nije to više sad tako strašno. Dosta će dopadne igranu za Devil Gina zbog toga, vidjeti se lunch. On voli da sidestepuje, ima ja rešenje za njega, jedno. Vidimo. Tako je. Ustaj. Ustaj. Znamo, leža sidestep, veš volim ja te zatvoram. Da, bežim, da. Snake se repozicionuje da bi to bilo ovaj, bolje. Sad je jako nezgodna situacija. Ide... Sad je baš na desku. Čeprkaj ga s tim, to je dobro. Zakasnio sam za minutu. Samo igraj koleno iz pakla. Ide! Teo sam šut, da, nije mi palo na pamet. Ti... Oj! Lako, lako, spori. Jedan prilazi, jedan prilazi. Samo beži zid. Samo zid, zid. Pokušam. To. Pritisnem. Ja. Možda to što brzo, bre. Znao sam, sad čekaj ga. Kaka seljačina, baš igra kao seljak. Da. Baš kao seljak. Ne znam, ne znam. Veoma, veoma, veoma seljački igra, ali dobro. To ćemo mi da iskoristimo u nekom trenutku. Mhm. Da, da. Igra na tu na pasiju i na sidestepovanje koji imam backdash. Dobra konekcija, ako mislim. Dobro, dobro. Dobro, odlično sada. Uf. Dobro. Bravo, ko, kako je znao. Kako je? Kako si znao da će Helsing? Zato što je očaj, nema drugo koje. Malo, kasnimo malo. Boga mi. Nije loš ček. Ne možeš. Loš ček opet. To nije loš ček. Berina na stranu. Dobro, sreći. Mora pravo nešto. Jako, jako je nezgodno. Vidite, ide! Nosim ga do zida. I... Jao, ovo je bilo možda šansa. Sređi vam. Gazi! Bravo ste mi. Tako je. Unblockable bacanje. Jedna od prednosti Nigana. Skel to nema. Biće, sad će onda poludi. Sad stepujem što kaže Kolhard stalno na gore u nadi da bi uradio elektrik. Ovaj... Bravo. Nismo to. Tako je. Dobro. Nice. Ne, sad. U, promašio kombo. Ne mogu da... ne veze, zato igramo. Imao sam ga malo pre. Ali nema veze, nema veze. Kreći. Ođe. Kreći, počeće. Samo nema trčišnjeg njega. Vodiš, dobro. Probaš kazniš. Znao sam. Kako sam ja ne... Gazi. Kako ja nisam vidio da je zid? Šta si rekao, kako ide counter kill? Isto. Ide. Napravi. Napravi. Kako, brate, nisam vidio da je zid od ove mračne mape? Da, ja sam se prevario. Nema veze. A stavo, zaustavio sam, mogo sam da gubijem, dragi gledoci, zaustavio. Daj, imaš još jedno. Mogo sam da gubijem, a nisam vidio da je zid. Mislio sam da je zid ovdje ovako. Nema veze, radiš, pa radiš. Ma, ne znaš zašto, zato što onaj dva bi, kad udarim ovako bi se završio pre mene, znaš. Inače, gotov čovjek, imamo sreće sad. Jaoj! Sreće, ne veze, događa se. Ovo što si rekao, kako counter hit? Ne, bio lepo nekom. Pa bio 4 counter hit. Nisam, ja samo radio, nisam uvalio. Samo ja radim šta.
ali rizikuje ovaj dečko. Igra se malo na hitboxu, ja mislim. Viš kako savršeno radi Korean backdash, tako da ili je hitbox ili je nešto tako. Opa, krećemo si dalje. Dobre, dobro. O bože. Dobre, dobre. Teo je heavy combo. Baš rizikuje, mnogo rizikuje. Izvođu. Mhm. Kažem, ko seljak igra, baš ovako... Promotion chance mu je, zato. Možda zato i rizikuje. Dobro, vrlo. Ja! Znači, gdje on čuči? Nije loše bilo ovo. A, okej. Nije, nemam kažem da nije loše bilo. Boga mi. Ide. Ja. Gdje on čuči? Možda da se tamo blokirao. Vidi, i pritisao sam, znaš pre koliko sam, znaš pre koliko sam pritisao, čuo si? I kad je izašao? Online, klasičan. Nije izašao, odbio bi ga. Ajde, ajde. Dobro. Cold heart sada. Da, da. Uj, jao. I jao. Sve je dobio sad. Da, sve, što kažeš ti, sve elektricima. Kako si znao? Nisam znao. Kako si? Ajde, prvi, pobjedi što. Ajde, dođi. Nije nekaj gotovo. Nije nikad nije gotovo. Ali tu ne šanci. Tako je, tako je. Zato li ga snimiš? A dobro, moram provam. Prvo, prvo, prvo. Nisam to, down forward. Probat ćemo sad ovaj... Da nastavimo, da se držimo u igri, jako je nezgodno. Protivnik je zaista... Dosta solidan sam, gledaj. Plop. Ma, kak? To bi došlo. Dobro, zim, sad će pitanje biti šta će, uzim će ih evo svi. Bez zida, bez zida, zida. To još nekaj držav zida, jako je nezgodno. Ide! To je bilo dobro zaključavanje. Yes, Nate! I na meni je sada da odradim, pazi, da li ću da odradim... Na kraju skače, da znaš i ostalo, tako da... Sve je okej. Okay. Zanimljiva partija. Dobro, držimo se i dalje. Kretanje od strane oba igrača. Kakva konverzija komba, svaka čast, Cold Heartu. Dobro, dobro, pada između bacanje, supres. Pritiska zeleni middle na ovoj supresima, dobro. Kako ga je pročitao, neverovatno, ne, zaista neverovatno. Igra Cold Heart, out of his... Dobro, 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 dobro. Odlično ustajanje. On je pritisnuo zeleni middle, što je jako velika greška. Jao, za kraj! Gdje si pošao? Gdje si pošao? Promotion! Denied! A, rekao bi da je to to. Viš kako ide. E, kako on odlazi, dragi gledalci, tako i mi idemo polako. Idemo... Kako zove, idemo mi polako. Dobro, današnje partije su bile jako, jako zanimljive. Dobro, ti izvuko si, izvuko si nas. Meni se malo ne sviđa kod Nigana. Cijel taj low koncept, ako će dođe nekog po nozi, to je snigano malo nezgodno. Ej. Mislim, hoću kažem da rizično malo, a nekako nemate neki vaš low koji će se podvući ispod nečega. Dole kruga, on je safe, ubi bože, nije toliko brz. Koliko je minus? Pa, kao i svaki dole 4, generički ono, 16, 17, nije bilo. Ali high crash-o je. Ništa ljudi, to je to za danas, vidjet ćemo u sljedeću epizodu, šta ćemo... Ostaćemo nigam, ma nigam. Ljudi možda modu. Ja mislim da možda treba da igramo nešto što nam se igra. Dobar, to je to što kažeš, to što kažeš. I nam svakako pišite na društvenim mrežama ako hoćete da igramo sa nekim drugim karakterom koga ste vidjeli. Koji vas interesuje. Koji vas interesuje, koji je lep, privlačan, zabavan, koji će meni kola naterati da se hvatamo za glavu i tako to. Tako da, do sljedećeg puta, Cold Heart Snake out.